ima slično dešavalo, to je plato između Filozofskog fakulteta i rektorata. Ovako vam izgleda, gospodine Vesiću, ako niste skoro bili da vam ja pokažem, najuži centar Beograda. Ovo je rupa otprilike 1,5 do 2 metra sa metar. Ovde ljudi svakog dana padaju, bukvalno lome noge. Stepenice znate u kom su stanju. Meni je mnogo drago i navijam i sve snage i za obilaznicu, i za mostove, i za sve. Ali rupa 1,5 sa metar na platou. Tako je. Samo što treba da se obratite pravoj adresi, a ne meni. Mislim, pričate pogrešnom čoveku. Kako? Ja znam da ljudi misle da sam ja odgovoran, odnosno nadležan za sve u Beogradu, nemam ništa protiv toga, ali za ovaj plato je nadležan Filozofski fakultet. Ko je nadležan? Filozofski fakultet. Znači, taj plato pripada Filozofskom fakultetu. Njihovo vlasništvo. Tako je. Znači, grad Beograd ne održava taj plato. Ali zato taj Filozofski fakultet zna da kritikuje ovu vladu i zna da kritikuje nas kad god ti njihovi profesori malo pa nešto se bune, pa evo neka srede plato. Neka srede plato ispred svog fakulteta. Sad danas će da izađe inspekcija, pa će dobiti kaznu. Pošto su oni nadležni za plato, dobit će kaznu, pa će lepo prvo dobiti nalog da vrate u pređašnje stanje. Ako nisu u stanju da vrate, kaznit ćemo ih. A stepenice? Sve to pripada njima. Znači, pošto sve što pripada njima, a kao što znate, i meni to smeta, ali to ove pripada i onda će... On kaže da je ovo ozbiljan problem, ovde desetine ljudi dnevno pada. To vam je pripada Filozofskom fakultetu. I onda će ti isti sa Filozofskog fakulteta, imate tamo onu čuvenu Dubravku Stojanović, ona ti predaje tamo istoriju, oni će samo da kritikuju, oni samo znaju da kritikuju vlast. Pa evo, gospođo, pošto ste na Filozofskom fakultetu, sredite plato ispred svog fakulteta. Ajde pokažite kako bi izgledala ta država koju vi težite, ta utopija koju vi sanjate. Evo, pokušajte samo da nešto, evo sami svojim primjerom pokažite kako možete da uradite plato ispred svog fakulteta. Ovo je sramota za Beograd, osim što je opasno za ljudi koji se kreću. To je sramota za Beograd i sramota za one koji su vlasnici. A to pripada Filozofskom fakultetu. Dobro jutro. Izvolite, izvinite što ste čekali, molim vas.